Šta kažem, da se radujem da psalm 111, kao onako sve mi zvuči naš bolje i bolje. Ja mislim da sad već ide brzo, kako ćemo završiti psalme. Uglavnom, danas, od 111 do 113 psalma, to su psalmi koji imaju isti podnaslov, Haleluja. Međutim, 111 i 112 psalam koji se pogledate ove veče su drugačiji, iako imaju isti podnaslov, ali ova dva psalma su iste substance, ako možemo da kažemo, i oba su napisana u akrostihu. Znači, svaki stih počinje sa jevrejskim slovom. Oba. 113. psalam nećemo ovo veče, nego ćemo vratno sledeće srede. Od toga što od 113. psalma do 118. ili da kažem, nije 119. ali do kraja 118. psalma, to su psalme koje zovu Halel psalme i tradicionalno su ih Izraelici koristili na njihove praznike. Tako da biće zanimljivo da budemo išli kroz njih i kada budemo govorili kad su se pevali, kako su se pevali na početku, na kraju kog praznika, i biće zanimljivo. I onda 119. psalam, to će nam trebati mesec dana da pročitamo i da proučimo i da posle već jurimo. To su onda kraći psalmi za penjanje i još par komplikovanih, ali uglavnom to je to. Još malo. Možda do kraja godine, ha? Ne znam, nije bitno. Ono što je bitno da čitamo reč, da se duša hrani. Tako da 111. psalam je Haleluja u podnaslovu. To je jevrejska reč koja znači slavi ili slavi te ja ili Jahve, slavite Boga, to znači. Inače, ta reč Haleluja, ako si čuo već, treba znaš što to znači, znači slavite Boga. Tako da ovaj naslov, ovaj podnaslov 111. psalma i 112. i 113. podnaslov je slavite Boga. Znači, poziv na slavljenje. I uglavnom, ova reč je internacionalna reč, što se koriste u bilo kom jeziku na svetu, ovo je isto. Jako zanimljivo. I na grčkom je isto to. I na srpskom je isto to. I na mađarskom je isto to. I na bilo kom jeziku. I zanimljivo, u otkrivenju kada čitaš, kada mi budemo u nebu, mi ćemo reći Haleluja. Govorit ćemo Bogu Haleluja, slavi Boga. Mi je zanimljivo, recimo tu jevrejsku reč, koja znači slavi ili slavite Boga. Mislim, ono, nevjerojatno. Ali znači sad da razumeš, poenta psalma jeste slavljenje. I kaže ovako: Hvalim te, Gospodine, od svega srca, na veću pravedničkom i na saboru. Velika su dela Gospodinova, draga svima koji ih ljube. Delo je njegovo slava i krasota, i pravda njegova traje do veka. Čudesa je svoje učinio da se ne zaborave, dobar je i milostiv Gospodin, hranu daje onima koji ga se boje, pamti u vek zavet svoj. Znači, ponovo, hvalite Gospodin, ili isto, ono, Haleluja, slavite Boga, dođite, slavite ga, od svega srca na veću, pravničku i na saboru. Ovde se, ovo je poziv za slavljenje. Slavi Boga kad su skupljeni pravednici, kad su zajedno pravednici, jel da, kaže na veću, pravedničkom i na saboru. Kad se slučajno skupe i kad se namjerno skupe. Jer ono je kako je dobar praktičan savjet. Danas smo namjerno ovdje. Jel da, tu smo došli sa namjerom da slavimo Boga i da proučavamo reč, slavimo ga. A slučajno? Slučajno kada se sretemo na ulici. Ne znam da si primetio da je to samo s meni čini, ali ideš na ulici i sretim se s jednim hrišćaninom i slučajno još njih troje dođe. Jel da? Tebi se nije desilo. I kao onako, i na ulici si, i ako radiš, nije, možda imam bilijski čas ovdje. Kad se namjerno spojimo zajedno, slavimo Boga. Jel da? Namenski. Kada slučajno, isto tako, i onda slavi Boga. Neko rekao nešto jako zanimljivo. Ako ne slaviš Boga
kada se namerno skupite zajedno ga slavite. Ili ljudi koji ga ne slave kad smo zajedno, oni ga sigurno ne slave kad su sami. Na, dobro, znaš, to ja nisam ja to rekao, to je neko rekao, ali možda ima nešto u tome. Znaš, ne kažem, ja ovo nije ono kao, da li ga slavim, da li pevam, znaš, znaš, Bog, možda ne imam glas da pevam, razumeš, možda falšujem i hoću da poštedim ono koji sad je pored mene i zbog toga ne pevim, ne pevam, Bog zna, da. Ali, ako mogu, neću, mrzim me, pošto to je, znaš, bez veze, ne razumijem dubinu toga i, ono, stvarno, kad se zajedno skupimo ovako, go ne slaviš, ovo je vreme da ga slaviš, ne? Onda zašto bi ga slavio kad sam sam? Kada nisam u vremenu da ga slavim. Ali uglavnom poziv, slavi ga i kada je slučajno i kada je namerno, slavi Boga uvek. Ja kad čitam otkrivenje, kada vidim da mene otkrivenje imam sliku nekih impulsa. Kada imam proučavali otkrivenje, onda ću da govorim više o tome, ali impuls slavljenja. Znaš, ne da se promijenite, čitaš ga i čitaš otkrivenje kao odjednom ta neka stvorenja poluda i nešto počne da slaje Boga. Posle jednog vremena ponovo, jer posle jednog vremena ponovo, kreneš, šta je to? Kreneš, to je impuls neba. Impuls neba je slavljenje. Razumiješ? Gde dolaziš i slaviš Boga za ono ko on jeste. Pevaš mu, govoriš mu, ne znam. Na, ali to počne tu na zemlji. Sa tobom i sa mnom. Cijeli psalm, jel da? U njima je izmešano slavljenje Boga. Slavi ga kad je vreme, kad je nevreme. Kaže, velika su dela Gospodinova. Taj prvi stih je uvod na neki način. I sad počinemo govorimo o delima Božjim. Kako su Božja dela? Kaže, velika su. Šta to znači? Božja dela su velika. Ja mislim, da li su Božja dela mala? Da li Bog radi mala dela? Ili radi samo velika dela. Ponovo zavisi šta je za mene veliko, šta je malo. Ali mislim da je ovo što psalmista govori tačno. Božja dela su uvek velika. Čak ako to izgleda je malo, znaš, nekome ohrabrio ga je na 5 sekundi. Razumiješ, nešto izlečio je prehladu. Izlečio je rak. Šta je veliko? Mislim da su oba velike stvari. Božja dela, ono što on radi je veliko. To je poenta. Inače, ovaj psalam, 111. govori o Božjim delima. Kaže, znači, njegova dela su velika, draga svima koji ih ljube. Ti voliš Božja dela. Ti voliš kad Bog radi. Ja se nađem u tom nekom stadiju, statusu gde hoću Božja dela. Znaš, s jedne strane želim njegova dela, s druge strane, ne želim svoje dela. Želim što manje da vidim moja dela, moja delovanja, stvari koje ja radim, i želim da vidim sve više njegova dela. Na zašto? Zašto njegove dela su velika, njegove dela su veličanstvena, njegove dela nam trebaju. Naša dela nije da nam baš treba, nije da, nam, da je neophodno da imaš to u životu, nije da će to da pomoli nekome. Ali njegova dela koja su velika nam trebaju. Ne da ih volim, ovdje kaže da su draga svim onima koji ih vole. Voliš ih? Volim ih. I nađem sebe u to da samo očekujem njega, njegova dela. To je moja molitva svaki dan za mene. Ti se moliš za sebe. Ja sam se moliš za sebe, ne? I se moliš samo za druge. Molim se duhovan, ili da? Ali molim se za sebe. I što je rekao da se molimo za sebe, ne? I za druge, ali i za sebe. Daj nama, naš oprosti nama grehe i uglavnom, kad se molim, rečem, Bože, molim te, radi, koristi mene, naš, radi, šta to znači? Neko jednom pita, Bog radi? Kako je to molitva bila? Zašto kažeš Bogu da radi? Mislim, on radi ili ne, ili šta to znači? To znači da ako on ne radi, onda je džabe bilo šta ljudsko, džabe je moje delo, džabe se graditi li trud ako Bog ne gradi kuću? Jel da? To čitamo u Bibliji. Džabe se Mojsije trudi ako Bog ne radi nešto u Izraelu. Džabe ti radiš u tvom životu, džabe se ti trudiš ako On ne radi. Zašto njegova dela su velika, naša dela su mala, naša dela vetar oduva, njegova dela stoji. I ovaj psalm će da govori o tome. Ti voliš Božje dela.
Ja se nadam da voliš. Ali znaš šta, postoje fenomen da ljudima nekad bitnije šta će oni da urade za Boga, nego šta Bog radi za njih ili šta Bog radi. I uvek razmišljam, to je zbog toga što ima jedan nedostatak u životu te osobe. Nije možda nikad iskusio puninu onoga što Bog radi. Nije nikad seo i odmorio se u tome da ono što Bog radi, iako je malo, iako je veliko, je uvek veliko. I kada naučiš to, kada osjetiš da su Božja dela veličanstvena, samo želiš da On radi. Samo želiš da se pomereš, da ne mešaš svoje prste i da pustiš Bogu da radi, pošto njegove dela su velika. Velika su. Znaš, ti radniče, ti koji hoćeš da radiš dela, ti koji hoćeš da okreneš svet na pače, koji hoćeš da... Znaš, dao Bog da daš Bogu da On radi svoja velika dela kroz tvoj život. Da On radi. Ja hoću da Bog radi. I to hoću pod bilo koju cenu. I ta cena nekad velika, nema veze, nije bitno. Pa kakve veze ima? Znaš, samo da Bog radi svoje, da se njegova dela vide koliko su velika. Daleko je treći stih, delo je njegova slava i krasota i pravda njegova traje do veka. Pravda njegovog dela. Pravednost njegovog dela traje večno. Šta to znači? Ono što Bog uradi uvek ispravno. Razumem? Ono što ja uradim, ne mora biti, možda bude dobro delo. Možda bude delo koje u očima ljudi je bilo pozitivno, humano i definitivno plemenito. Ali, to delo ne mora da bude večno dobro delo. Razumeš? Kao što sam rekao primer, jedan sam pomogao čovjeku pošto sam zaglavio auto, pa sam izgurao iz blata, ja pričao sam to iz dosta, neke sreće, neke ne, glavno. Pomogao sam mu, izgurao sam mu stojadina iz blata, seo je i otišao, zahvalio se, ja ponosno idem kao, napravio sam dobro delo. I on se razmišlja, šta ako taj čovjek ide da ubije nekoga? Mi se razmišljaš? Naša dela dobra su, mogu biti dobra i okej je. Ali, ono što Bog radi, ovde, znači što ovaj stih kaže, delo njegovo je slava i krasota, znači u njegovom delu je slava i nevjerovatna lepota onome što on radi. Kako volim kada gledaš Isus kada razgovara. Čitam u evanđeljima u situaciji nekoj, u sobi, i nekoga pita nešto. I on odgovorio na to pitanje, u isto vreme odgovorio na pitanje osobe koja ga je pitala, na neku raspravu učenika i nešto su neki mislili. I tebi govori dok čitaš, razumeš, nešto treće. To su Božje dela. Ono što Bog radi je krasno, veličanstveno. I ako radi u svim nivoima, onaj koji vidi Božje dela, koji čuje ono njegovo što govori, dodirnut je. Bilo kako bilo. I to mi ne možemo. To ti ne možeš. Ja mogu iskopam, ako iskopam rupu, iskopao sam rupu i to je to. Izgurao sam čovjeka iz blata i to je to. Ali Božje dela su veličanstvena. Njegovo delo funkcioniše na mnogim nivoima ili u mnogim životima drugačije, ali za svakoga je veličanstveno, za svakog slušalca je krasno i slavno i pravda njegova traje do veka. To sam počeo da govorim. Pravda njegovog dela, ono što on uradi, projektuje se u večnost i pravedno je večno. Znači, ono što Bog uradi nikad neće biti nepravedno. Nevjerojatno, jel da? Ono što ja uradim, pomognem čovjeku, on kriminalac. Ili pokrao banku, razumeš, i beži od policije, on pomognem. Znači, ne mora biti pravedno do veka. Božje je delo. Ono što je poenta toga, Bog radi po planu i programu onoga što on zna, onoga što on vidi. Bog u večnosti vidi početak i kraj i tačno zna koje delo kad treba da se desi, šta treba da uradi. I sve funkcioniše predivno. Sve funkcioniše savršeno. Ja volim njegova dela. Ja hoću da moj život bude gde on radi. Mi često hoćemo da Bog bude tamo gde mi radimo. Mi želimo da učimo Boga u naše planove. Bože, ja hoću da uradim ovo. Ali, da li je to ono što Bog radi? Da je to Božje delo ili je to moje ljudsko delo koje ja mislim da će pomoći društvu ili spasiti nekoga ili otko znam? Ili je to Božje delo? Pošto ima plan i program, njegove dela su veličanstvena, slavna, pravda njegovog dela
traje večno. I volimo njegova dela. Znaš li po tog psalmu? Ja, mene ovaj psalm samo zove da ohladim, da se smirim. I ne znam, upadnem u te neke rupetine života gde hoću ja nešto, hoću i hoću i ja izmišljam, ja guram Boga i hoću da Bog dođe i da uđe u ovo što sam ja izmislio i zapakovao, njemu da bude lepo. I zvuči savršeno. I Bog razmišlja, ne, ali ovo nije savršeno, zvuči dobro za jedno vreme, ali iz moje perspektive je glupost. Tako da pusti, idi tamo gde Bog radi svoje delo. Da tvoj život bude tamo gde se Bog pomera. Znači, njegova dela su neverovatna. Veličanstvo traje do veka. Čudesa je svoje učinio da se ne zaborave. Dobar je i milostiv Gospodin. Hranu daje onima koji ga se boje. Pamti u vek zavet svoj. Božja čudesa, kaže, to je isto njegovo delo, jel? Božje napredno delo. Kada Bog radi, to je čudo. Šta je definicija čuda? Čudo je kada Bog se umeša u jedan, mi kažem, prirodan proces i poremeti ga. I to je čudo. Kad hodaš na vodi, ne ti nego Isus ili Petar, kada izleči gubavog čoveka koji će da umre, kada naš vrati čoveku vid, znači nešto što je u jednom prirodnom procesu, mi zovemo prirodni proces, i Bog se umeša u taj prirodni proces i to je čudo, u stvari. Njegova dela su uvek čuda. Znači, mi naviknemo. I kaže da njegova dela, čudesa, je svoje učinio da ne zaboravimo. Ja razmišljam o danu, o noći, o suncu, o zvezdama. To je čudo, ne? Ja ne znam, meni su zvezde uvek čudo. Samo, nažalost, naš poslednje vreme sve ih češće gledam. Sedim se, pre sam, dolazim iz Beograda i uveče i gledam kao zvezde, razmišljam, moram da stanem. I stanem, ugasim auto na autoputu, onda je bilo još opasno da staneš. Sad isto opasno, drugačije opasno bilo onda. Uglavnom staneš i kao gledam se izra, mišljam kao je. I vidiš Mlečni put. Ne znam da, jel da, ne znam da se sudici vidi Mlečni put, vidiš, odavno nisam gledao. Ali vidiš ono, dubinu, razumeš, ono, ako negde si napolje na periferiji, nema svetla, znaš da te zbunjuju, tvoje oči, razumeš, naviknu ono, mrak i gledaš ovaj, mi ćeš čoč, ovo je nevjerovatno. Jel, baš ne, baš mi fali. Bog je napravio svoje dela, su nevjerovatne, nadprirodne su čuda, da ih ne zaboravimo. I oko nas su. To je, ako mogu da kažem, Božji ekosistem koji je On stvorio. Ono što mi uradimo, u njegovom ekosistemu, u njegovom delovanju, koje je delovanje kroz čuda, mi napravimo naš sopstveni ekosistem i blokiramo zvezde. I blokiramo da posmatramo njegova čuda. I zaborave čovečanstvo na Boga, pošto je napravio svoj veštački ekosistem i čovjek misli, od mog dela ja zavisim. Od mog rada ja ću kupiti hleb. Od onoga što sam zaradio ću da idem na more. Taj ekosistem je debilan, mogu da kažem. I zaboravim ekosistem, zovem ekosistem, to je jedan povezani sistem koji, pa sam ga samo tako nazvao, bez veze, ali jedan sistem, možemo da kažemo. I zbog našeg dela, zbog našeg umora, zbog našeg veštačkog ekosistema koji je napravljen, zaboravim da posmatramo Božje nadprirodno delo koje je napravio da ne zaboraviš. Oko nas je sunce, zvezde, razumiješ, voda, so, vazduh. Božje delo je oko nas. I onda što kaže? Hranu daje onima koji ga se boje. Znači, nije hrana u mom ekosistemu ono što je delo mojih ruku. Bog nas hrani. Bog hrani onoga koji ga se boji. Onoga koji je njegov, jel? A ne, ovo nije realno. Pa nije realno za osobu koji ne primećuje Božja dela, koja ne kapira da je Bog onaj koji radi, koji ne vidi da je tu stvoritelj, za njega, on je sam Bog i on je zahvalan za to što ima ili to što nema, on je kriv. Uglavnom kad nema onda krije Bog, kad ima onda su oni uzvišeni.
Ali psalmista kaže, hranu daje onima koji ga se boje, pamti uvek zavet svoj. Bog te hrani. Ne hrani me Bog, hrani me firma. Ne, Bog te hrani. Isus kaže, jel'a, ne brini šta ćete obuzi, šta ćete jesti. Bog zna svaku pticu na grani, razumeš, i zna naš kost na vašoj glavi, zna vaše potrebe pre nego što ih vi znate i naš tešte najpred carstvo nebeskom i za pravdu njegovu, ovo će vam se dati. Bog te hrani, Bog se brine za tebe, zavisi koji šta gledaš, tvoja dela, jedna pandriš ili posmetraš Božje dela, da ne zaboraviš, oko nas su. Naš Božje dela, dalje kaže, šestih silu dela svojih, javuje narodu svojemu, davši im nasledstvo naroda. Znači, Bog je pokazao silu svojih dela, silu, znači, eksploziju. Da Božje dela mogu da imaju nevjerojatnu eksploziju. Ne moraju biti samo prirodna, znaš, nadprirodna su. I kaže, pokazuje Izraelu ta njegova dela, tako što im je dao narode u nasledstvo. Koje narode? Pa narodi koji su živeli u Hananskoj zemlji. Bilo je puno drugačijih naroda i Bog je doveo svoj narod iz Egipta kao što im je obećao i dao im je to nasledstvo da bude njihovo. Bog je pokazao svoju nadprirodnu ruku kroz to. Kad posmatraš što je na, čudna priča, došli narodi, razumiješ, živeli 40 godina u pustinji, nomadi, bez oružja i počeli da osvajaju zemlju i to je njihova zemlja, razumiješ ona, ali bila njihova zemlja i pre. Mislim, baš je neverovatno. Bog drži istoriju, Bog drži granice, Bog vlada politikom i ovde, kroz Izrael i kroz njihovo osvajanje zemlje, su mogli da primete da Bog vlada nad istorijom. Mi, naš države, naši strahovi od država i zastave i grbovi i himne i novac i imena i prezimena i pasoš i ne pasoš i neka država je plemenita, neka država je fuj, razumeš, hoću tamo, neću tamo, bla bla. Uglavnom, da ne idem pred duboko u to ili kako god, uglavnom, za Boga nije to ništa. Naš Bog vlada. Ako hoće, može da tebi državu da bude tvoja. Veruješ ti to? Mislim, ti je teško da... Može tebi da da. U kojoj bi državi ti volio da živiš sada? Ja se kao neko već sanja, kao... Volio bi da živim u Albaniji. To nisam primetio da neko razmišlja o tome. U Bugarskoj? A, neko bi teo... Lara bi teo da živi u Rusiji, u Belorusiji, tamo. Ne, ali da, znaš nekim zemlja koje su, neka obećana zemlja. Koja je obećana zemlja za tebe? Bog može ti da. Može, jel da? Ali ne može meni. Pa da iskusiš to, šta bi rekao? Rekao bi ko što tu piše. Bog je napravio nadprirodno delo u mom životu. Jeste, Bog je napravio nadprirodno delo. Uglavnom, oni su iskusili kada je silu dela svojih jave narodu svojom tako što im je dao narodu nasledstvo. Dela su ruku njegovih istina i pravda. Verne su zapovesti njegove. I sad ćete govoriti o zapovestima, ali kaže, dela su ruku njegovih istina i pravda. Znači, ono što Bog radi svojim rukama, to je istina, znači to je tako kako jeste. To jeste, to je istina. I pravda, pravednost. Ono što radi je pravedno, ono što radi je ispravno. A ponovo, ovaj svet bi rekao, ne, ovaj Bog ne radi ispravne stvari. Kako je mogao da, znaš, ti ljudi koji su živjeli, kako je mogao da ih ubije, kako je mogao da uradi to sa ljudima koji su živjeli u Hananskoj zemlji? Kako je to Bog? I da kaže, ono što Bog radi ispravno i pravedno. Može, ja ne moram, ja se na osjećam pozvan da moram da objašnjavam stvari koje Bog radi ljudima. Ti se osjećaš pozvan da moraš da opravdaš Boga ljudima. Svaka osoba kada ode odavde jednog dana, staće pred Boga i razumeće da, to što je bio, da je hrišćanin ili nije hrišćanin, razumeće ono što je Bog radi jeste
ispravno. Znaš, kako je Bog mogao, znaš, da sruši takav grad, razumeš, Jeriho sa tim dobrim ljudima? Kako je Bog mogao da, znaš, ubije hiljade žena i dece i stoku, razumeš, kroz Izraelce, dok su osvali tu zemlju? I da kaže, ono što Bog radi je pravedno i ispravno. I razumeš, kako je to moguće? Vratiš se nazad i Bog je rekao Mojsiju da je dao Hananskoj zemlji 400 godina da se pokaju. 400 godina ih je Bog zvao da ostave svoje odvratne rituale s kojim su zagadili ceo svet, ako tako mogu da kažem, iz te Hananske zemlje. Da ne govorim bizarne stvari koje su radili. To ti ne bi, ne bi ti možda, ne, da nas ne pomena pamet ako nešto radiš, ali to su stvari koje svako normalno društvo danas osudi i takve ljude zatvore u ludnicu. To je Hananska zemlja. Zemlja koja se nije pokajala, poludela je u svom grehu i doživjela je sud kroz Izrael. Izrael je bio alat kroz koje je Bog donio sud toj zemlji. Uglavnom, ono što Bog radi ispravno. Božje delo je pravedno. Šta god svet kaže, šta god zakon govori svetski, šta god političke norme govore, o Božjem delu nije bitno. Ono što Bog govori, to je standard pravde i standard istine. I ako ti je to zakon, ako ti je ono što on radi zakon u životu, tvoj život se pomera i počne da bude deo onoga gde Bog radi. Jel'a? Počne da bude deo pravednosti i deo ispravnog puta u ovom svetu. Dalje kaže, znači govori o zakonu, verne su zapovesti njegove, ono što on govori, to je verno, to je tako. Kaže, tvrde su za vaveka, večne su, osnovane na istini i pravdi, to je deo njegovog dela, su njegove zapovesti. Kaže, izbavljenje posla narodu svojemu, postoji za vavek zavet svoj, ime je njegovo sveto i valje mu se klanjati. Početak je mudrosti strah gospodinov, dobra su razuma svi koji ih tvore. Hvala njegova traje do veka. Dobra su razuma svi koji ih tvore. Šta? Koji tvore njegove zapovesti. Jel'a? Bog radi, Božje delo je povezano s onim što on govori, u njegovim zakonima je njegova volja. Tamo si, onda si u Božjem delu, Bog radi kroz tvoj život, ali psalmista završava sa izjavom koja se preliva u 112. psalam. Počinje sa time, ali, znači, početak je mudrost i strah gospodina. Ovo si već čuo 100 puta u životu, jel da? Ja se nadam. Inače, u izrekama kada budemo proučavali, uskoro, ja se nadam uskoro, tamo se često citira baš ovo. Da početak mudrosti strah gospodina, da početak mudrog života, ili života koji je ispravan, života koji je pun mudrosti, je šta? Počinje s time da se bojiš Boga. Ne počinje s time da se bojiš ljudi, ne počinje, znači, nego se počinje s time da imaš strah prema Bogu, imaš to strah opoštovanje prema Bogu koji je sve prisutan, koji je tamo s tobom, koji zna šta misliš, šta radiš, jel'a? I na osnovu toga, tog saznanja da je Bog s tobom, imaš strah i onda hoćeš da radiš stvari koje su njemu ugodne. I onda počinješ da hodaš i da živiš životom koji je mudar po Bibliji. To je definicija Božje, to je definicija tog straha gospodnjeg i mudrosti. To je početak. Bojiš se Boga, hoćeš njemu da ugodiš i menjaš svoj život, pošto znaš da je tu. Bacaš ovog života, radiš druge stvari, znači, tamo je mudrost. I kaže, dobra su razuma svi koji ih tvore. Kako volim ovo? Dobra su razuma. Neće poludjeti. Oni koji ne žive po Bogu ili po strahu gospodnjem, mogu da polude. Jel'a? Mislim, ja mogu da poludim. Svako može. Znaš, toliki haos, gde je, šta, kako, ali kada živiš
po strahu gospodnje, znači, bojiš se njega i hoćeš njemu da ugodiš, zdravog si razuma. Ovaj svet bi baš rekao suprotno. Ne, ne, ideš i radiš šta hoćeš i šta? I vidiš kako završi, ne zdravog razuma. Zdrav razum je tamo gde je Bog. Kaže, hvala njegova traje do veka. E sada govorimo i dalje o mudrosti, o tom strahu gospodnje. Ti imaš strah gospodnje. No kraj mišljaš o tome da... Ne znam, znaš, ne znam da li... To ne možeš da isfoliraš. Ja ne mogu da isfoliram strah gospodnje. Ne mogu pred tom, mislim, mogu pred tom, kao... Kako mogu pred tom? Ja se bojim Boga, znaš, strah gospodnje je tu. Znaš, tu ti u glavi, u srcu, kad te niko ne vidi, i zbog toga odlučuješ da činiš ispravne stvari. Znaš, zbog toga činiš ispravne odluke, dobre korake u životu. I onda normalno da zbir svega toga daje ti zdrav razum. Znaš, Bog te leči, pošto hodeš njegovim putem. Rekli bi strah, razumeš, pa to nije dobro. Ne, ovo je druga stvar. Ovo nije strah od ljudi, svetski strah, nego strah od toga da Bog je tu. Hoćeš da živim za njega. Ti imaš taj... Imaš taj... Ne znam kako to da nazovem. Imaš to. Imaš taj strah u životu. Ja ne mogu da te naučim. Ne znam kako bi iko mogu da te nauči tome. Ali mislim da kada zoveš Isusa u život, taj strah treba da bude tamo. Ta realnost koja dozi Božim prisustvom i njegovim duhom. Ako nemaš strah gospodnje, znači, možeš da radiš šta hoćeš, možeš da ideš da legneš devojkom kojom god hoćeš, znaš, možeš da poveriš kojom god hoćeš, radiš sa tipom bilo kojim, kad god hoćeš, možeš da pokradeš ljude, i nemaš taj strah, ja bih možda rekao da nemaš Boga u životu. Znaš, možda. Pošto ako ga imaš, ako Isus u tvojom životu imaš, Sveti Duh je tamo, jel da, i uglavnom ti ne da mira. Tako da onako, znaš, Bog me vidi, Bog je tu, znaš, znam šta se dešava. Ako nemaš to, ja bih te ohrabrio, pozovi Isusa u život. Znaš, pozovi ga dok nije kasno. Idemo 112. psalam. 112. psalam, znači, počinje isto tako sa tom mudrošću. Kaže, blago čoveku koji se boji gospodina. Znači, radostan je taj čovjek koji se boji Boga. Radostan je. Nije radostan onaj koji se ne boji Boga, nego onaj koji se boji Boga. Tamo je blagoslov, tamo je radost. Kaže, kome su veoma omiljele zapovesti njegove. Znači, onaj koji voli njegove zapovesti. Inače, ovaj drugi psalam, sad više ne govori toliko o Božijim delima, vidjet ćemo govori o čovjeku koji se boji Boga, i čovjeku koji daje. Ali kako je blagoslovljen čovjek. Kaže, drugi stih, silno će biti na zemlji seme njegovo, rod pravednički bit će blagosloven. Obilje je i blagostvo u domu njegovu, i pravda njegova traje do veka. U tami staje videlo pravednicima od dobroga, milostivoga i pravednoga. Znači, ovdje govorimo o čovjeku koji je blagoslovljen, znaš, čovjek koji je hoda sa Bogom, koji se boji Boga, i u životu čovjek koji se boji Boga, koje su dobre stvari? Koje dobre stvari dolaze u tvoj i u moj život kad se bojimo Boga, kad činimo odluke po njegovoj volji? Ovdje kaže, silno će biti na zemlji seme njegovo, jer od pravednički bit će blagosloven. Ovdje se govori o tome da će Bog da blagoslovi njegovu njivu, prvenstveno, jer inače ono što radi, ono što seje. I onda druga stvar, ono o čemu se govori, da će silni biti rod njegov, ili ovdje se govori o generacijama. Njegova porodica, o ljudima koji su povezani sa njim, oni koji dolaze posle njega, njegov prezime, ako tako možemo da kažemo. Znači, ovdje govorimo o nekim blagoslovima, osobe koja hoda sa Bogom. Da će biti njegova njiva uvek stvarno, ne znam, znaš. To je
opet Biblija, imaš jedno i drugo. Možda blagoslov ne mora. Ali sam siguran da čovjek koji hoda s Bogom, koji ima strah Gospodnje, tamo je blagoslov. Tamo jeste bogatstvo. Čak i ako je siromašan, ta čovjek je bogat. Ne znam da si ikada bio u porodici koji, znači nemoj puno, ali ima Isusa, hodaju sa Bogom, ne foliraju se, nisu hrišćani, jedu nedeljno, nego stvarno hodaju s Bogom i strah Gospodnje. Odeš tamo u taj dom i ono kao, oni su bogati. Zašto bogatstvo je Bog. On je bogatstvo. On čini naš svakog da bude bogat. I te osobe jesu bogate. Nisu bogati koji su bogati finansijski, nego oni koji hodaju sa Bogom. Oni su stvarno bogati. Kaže dalje da oblije bogatstvo u domu njegovu, pravda njegova traje do veka. Ovdje govori o čovjeku. Pravda tog čovjeka traje do veka. Pravda tog čovjeka je večna. Ne, čekaj, kako to? Bog je večan. Ne, pravda tog čovjeka je večna. Onaj koji se boji Boga, koji hoda sa Bogom, koji ima strah Gospodnji, pravda tog čovjeka je večna. Zašto hoda sa Bogom? Njegova pravednost se nastavlja i taj čovjek će živjeti večno. Jasno nam je, jel? Kaže, 4. stih, u tami sjaje videlo pravednicima od dobroga, milostivoga i pravednoga. Poenta ovog stiha je da od dobroga, od milosti koju daju, od pravednosti koja je u njima, oni sjaje. Isus je rekao u Novom Zavetu učenicama, ne? Rekao, vi ste svetlo svetu. Ti si svetlo svetu. Kad hodaš sa Bogom, kad se bojiš Boga, ti svetliš. Šta god ti mislio, mi obično ne mislimo o sebi da svetimo, razumiješ, i uvijek nešto se krijemo i kao, Isus kaže, svetlo se ne krije, svetlo svetli, ne mora sakriješ grad koji je na brdu, jel da? Svetlo se ne stavlja pod krevet, ti si svetlo. Živi sa Bogom, imaj strah Gospodnji i ti si svetlo. Ne moraš da foliraš to, idem nešto da izvodim, ne. Znaš, ideš, imaš strah Gospodnje, ti si svetlo. I ćutao nekada i radi u firmi. I neko ti samo vide leđa, razumiješ? Ti svetliš. Kako svetli kad ne vide leđa, razumiješ? Vidim potiljak. Svetliš, zašto jesi svetlo. Znaš, od onoga što je u tebi. Zašto hodaš sa Bogom. Kako je to meni lepo. Tako da, strah Gospodnje, znaš, čini da budeš bogat, čini da svetliš, znači čini da tvoj život bude projektovan u večnost, zato što hodaš sa Bogom. Koji blagoslov imati strah Gospodnje? Živi u tom strahu svaki dan. Kako to čudno zvuče, da? Boj se. Ne boj se ljudi, ne boj se onoga ko može da ubije naš tvoje telo. Boj se Boga koji može da baci i telo i dušu i duh u pakao. Mislim, Bog. Uglavnom, znači, blago onom koji se boje. E sada, blago onom, to je 5. stih, koji je milostiv i daje uzajam. Sad se ovdje govori o osobi koja daje poklone, ali isto tako i pozajmljuje. Znači, ono, kad pozajmiš nekome nešto, uglavnom očekuješ da ti vrati. Znači, ovdje se govori o osobi koja daje, koja je milostiva, znači, blago onom koji se boji Boga, i blago onom koji daje. Koji psalam, razumeš? Da vidimo što kaže dalje. Koji daje uzajam. On će dati tvrđu reči svojih na sudu. Ili bukvalno što znači da on bi bio dobar porotnik. Sad ja malo parafraziram da razumemo stih. Kod nas je malo druga priča. Kad govorimo o poroti i kad govorimo o sudu, malo druga priča. Ali imam poznanika u Americi. I to je druga priča, znaš, sve su to druge priče, ali ajde sad da ne ponizim, znaš, uglavnom, znači on je pastor, i znači ima tačno godišnje kad mora da bude deo porote. Znači tačno se zna kada on ide, i uglavnom on se smatra, pošto je pastor, inače super čovjek, smatra ga
znaš, ono, osoba koja je iskren, koja neće, neće primiti mito, osoba koja, ono što kaže tako, osoba koja je, znaš, ne ide i ne klanja se nikakvim partijama, ako tako mogu da kažem, stranama na suđenju, znaš, koji će trezveno da kaže šta misli, šta vidi, ko je kriv, ko nije kriv, razumete? Znači, ovdje se govori o tome da čovjek koji daje, znači čovjek koji daje, koji je milosti, kaže da, znači, on će dati tvrđu reči svojeg na sud. Znači, osoba koja iza svojih reči stoji. Kranešan, zašto psalmista povezuje, znaš, koji daje i onaj koji je ispravan u svojim rečima. Znači, osoba koja nije zaslepljena materijalnim bogatstvom, koji hoće da daje, koji hoće da blagoslovi druge. Osoba koja će da bude neprivržen i na sudu će da stoji tako bez obzira na novac. To je retkost naći, ne takva ljudi. Svako ima svoju cenu. I ti imaš svoju cenu. Sam to vredi, jel? Ja imam moju cenu. Ako mi neko kaže 100 eura, rekao bi ne. Ako mi neko kaže 5 milijardi eura, da, reći šta god razumeš, hoćeš. Ne? Ti ne bi. Ne znam. Uglavnom, ako dajem, osoba koja razume da dobijaš od Boga da bi dao. Znaš, ako uzmeš za sebe, to nešto nije. I nepristrasna. Osoba koja ima svoje oči na nebo. Mislim, ovo proizilazi strah gospodnjeg, normalno. Ali, kako je retko naći osobe koje su ovakve. A ako daješ, dobit ćeš, i dok daješ, dok dobijaš, ukapirat ćeš, čoveče, ovo je zakon. Živjeti sa Bogom, tu je dinamika života. Znaš, to je ono što je bitno. Ove zemaljske stvari su prolazne. Uglavnom, dalje kaže, jer neće posrnuti do veka, pravednik će se spominjati u vek. Znači, neće, ponovno govorimo o večnim terminima, neće posrnuti, neće se pokolebati do veka. Osoba koja ima srce milosti, koja daje. Znači, ima neke večne stvari u sebi. Kad daješ, C.S. Lewis je baš dobro definisao davanje. Rekao je da je davanje pesma neba. Kad počneš da daješ, ti počneš da plešeš ples neba. To je, on je inače dobar, jako dobar mislioc hrišćanski bio. Živa engleska. Uglavnom, tako ja mislim. Kad počneš da daješ, onda počneš da primaš i počne neka dinamika sa stvari u tom životu koja je neverovatna. Počne ples neba. I večne. Kaže, 7. stih, ne boji se zla glasa. Ne boji se kada čuje da dolazi glad. Dolazi naš problem, dolazi finansijska kriza, da neće biti plata, dolazi ovakva osoba na vlast, dolazi onako, kaže, ne boji se ti glasova zemaljskih, pošto zna ko vlada, razumeš. Srce je njegovo stalno, srce je njegovo ukopano, srce njegovo se ne mrda, ne pokoleba se, uzda se u gospodina, znači pouzda se u Boga. Toliko puta mu je Bog već dao, kako on daje, da se pouzdaju Boga i zna, Bog je zakon. Znaš, tu je dinamika života. Ne ovo što oko mene, nego Bog je život. Utvrđeno je srce njegovo, neće se pobojati i vidjet će kako padaju neprijatelji njegovi. Znači, njegovo srce ne boji se, utvrđeno je, ugrađeno je, ne mrda se. Da li Bog imaš takvo srce? Imaš srce koje se ne mrda. Koje se ne pomeri kada čuje loš glas. Koje se ne uplaši kada čuje ljudsku priču. Ne boji se ničega tu na zemlji, nego se boji samo Boga. Srce koje daje, koje je ukupano u Bogu. Temelj kome je Bog temelj. Kaže, prosipa daje ubogima, a ubogima znači siromašnima, pravda njegova traje do veka, rok se njegov uzvisuje u slavi. To je osoba koja daje, inače, 2. Korinćanima, 9. glava, Pavle citira ovo kada govori o davanju, završimo s time.
baš citira ovaj stih. Prosipa, jel da, daje siromaštima i pravda njegova traje do veka. Daje, prosipa, znači daje milostivo, pozajmljuje, razumeš, nije uhvaćen u taj neki sistem novca ovoga sveta, i kako daje dobijaš više, dobijaš više, njegov život je ukupan u Bogu, u nebu, živjet će večno i odavde prolazi. Znaš, koja je dinamika neba kod čovjeka koji daje? A s druge strane, bezbožnik vidi i jedi se, ljuti se, škrguće zubima svojim i topi se. Želja će bezbožnicima propasti. Imaju želje, hoće stvari, hoće ovaj svet, hoće da dobiju bogatstvo ovoga sveta, ali njihova želja propadne. I kaže, sahnu, osuše se, ispare, kao meduza, razumeš, kada staviš meduzu na sunce, mislim, ili u so, ne znam ni ja, ili onaj drugi način, ali kao, otopi se, razumeš. Bezbožnik se otopi u svojim željama. A ovaj raste, bogat je i nepokolebljiv je. Čovjek koji daje. Znači, čovjek koji se boji Boga je blagosloven i sretan, čovjek koji uzamljuje, koji daje, koji je milostiv, je blagosloven. I uglavnom, druga Korinćanima, da završimo s time, 9. glava, 6. stih. Znači, ovo Pavle citira, znači, ovaj psalam je znači, u 9. stihu, ali kaže, opak kažem, koji sa suzdržanjem seje, sa suzdržanjem će i požnjati. A koji blagoslov seje, blagoslov će i požnjati. Znači, koji baca seme, koji daje, primit će blagoslov na nas. Bog je kadar učiniti da je među vama izobilje svaka blagodat, da u svemu uvek svako dovoljno imajući izobilujete za svako dobro delo, kao što je pisano, i sada citira Psalm 112, prosu ili prosipa, daje siromašnima, pravda njegova ostaje u vek. Koji daje seme seljaču, daće i hleb za jelo. I množit će seme vaše i daće da uzrastu žita pravde vaše, da se u svaku svemu obogatite za svaku prostotu koja kroz nas čini hvalu Bogu. Jer službe ove poreza koje oni daju, ne ispunjaju samo nedostatka svetih, nego čini te se i mnoge hvale daju Bogu. I onda je govorio o tome, ali govorio o davanju Pavle. Koristi ono, dajte. Završeno s time. Znači, Božja dela, ono što Bog radi nam treba. Znači, treba nas strah Gospodnji i da budemo ljudi koji dajemo. Ako pomažeš ove tri stvari, ti si u nebu. Tu si na zemlji, ali si u nebu. Mislim, dao Bog da živiš u tom zajedništvu s Bogom, da živiš tamo gde Bog radi, znači da budeš osoba koja daješ, sve što ti Bog daje, daješ dalje, razumiješ? Znači, kanal gde ispražene ruke koje daje. Ne osoba koja grabi sve za sebe, nego daje dalje. Ti si najbogatija osoba na svetu. Mislim, jako zanimljiv psalam. Mislim da je 130. povezan, ali pošto je tradicionalno deo Halel psalama, tu stajem. I samo je to ohrabim. Živi realno. Znaš, imaj strah. Čini tvoje odluke koje su ugodne Bogu. Sve što ti Bog daje, daj dalje. Budi osoba koja imaš otvorene ruke. Hajde se molimo. Bože, molimo te da budemo kanale kroz koje se vidi tvoja slava. Bože, da budemo osobe koje su u tvojoj volji, da budemo tamo gde ti radiš, gde tvoje dela su nevjerovatno, veličanstvena, večna su. Bože, hvala ti što možemo, što i mi ćemo biti večni, mi jesmo večni. To što radiš kroz nas jeste večno. I Bože, daj da budemo uvek tamo gde ti radiš. Molimo te. Bože, zovemo te da... Bože, molim te za one koji jednostavno zbog nekog razloga već godinama stvarno kaskaju i čuju tvoj glas, ali
intimno, privatno u životu, jednostavno ne žele da se podere tebi, izbjegavaju stvarno da čuju tvoj glas, a znaju da nisu pravi, ja te molim Bože da dirni, molim te Bože leči, molim te za tvoj strah, spusti tvoj strah na njih, Bože molim te, spusti tvoj strah na sve nas, Bože da živimo, Bože za tebe, ugodno, da živimo u tvojoj mudrosti koja traje. I Bože koristi nas da budemo, da dajemo vreme, sve. Ti si nam dao sve, Bože, ništa nije naše. Bože, da dajemo izobilno, tako isto da prijemo izobilno. Molim te tvoje, Isuse. Amen.